I pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako da skinete Minecraft sa svim modovima, ne baš svim, ali skoro svim. Evo, prvo idite na vaš link i vidite, ovako ćemo nešto izbaciti i idite ovdje, tu kliknete i izbacit će on tako. Meni ne, what the fuck, nešto mi neće nešto, vi samo preskočite reklamu i ništa više. Čekaj malo, ajde ipak da vam pokažem kad sam već snimam, ajde, nema veze. Kliknete tu, izvinite zašto nije bilo baš dugo klipova, nešto nisam mogao da, ne znam, nisam mogao da snimim, pa tako da, evo sad ću snimiti jedan, nešto mi sa YouTube-om, ja sam tamo kliknem otpremi, pa učitava se, pa ono kaže pokušajte opet i kliknete keep tu i izaći će vam ovako. I sad kliknete tu, sad možete zatvoriti internet, kliknete tu i vama će izaći ovako, vama će izaći ikona na desktop, ovakva ikona, tako, ali ja sam stavio ovdje tekit i tu, ali nije samo tekit tu su sve. I sad čekamo malo, ovako će vam biti. Meni je kompjuter Windows 7, tako da onako. I sad ovako dok ne uključim, ali ja neću igrati. Kad vam uključi, pitat će vam, evo ga. I sad vi napišete svoje ime, ne morate Alexa Gaming. I ovako bit će vam skroz gore ovo. I idite vi dola, koji ćete tekit, evo vam jedan tekit, dva, imate skoro sve modove, imate dosta modova, od najstarije verzije do najbolje verzije 1.8, pa onda je 1.2.5, više smo zarasli. Šalim se, ljudi, nadam se da sam vam pomogao. Pozdrav, uživajte u tekitu i tim modovima, a pokazat ću vam možda u sljedećoj epizodi kako da skinete Fiddle Beast. Da. I pozdrav!